Nastavljamo ulicom Pirotska 24 u našem novogodišnjem programu. Moja naredna gošća i ja se nismo dogovarali oko outfita, ali se pogodilo da smo u istim bojama. Dragana Mićalović, hvala ti Dragana na vremenu za razgovor za regionalnu televiziju Pirot. Hvala tebi što si me pozvao i da, eto, vidiš, ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno, pa tako nisi slučajno ti opet nama u Pirotu. Bila si već povodom nekih svojih uloga, ali sada, eto, kao voditelj Svečane akademije povodom Dana grada. Pa kakve su ti prve asocijacije na Pirot? Naš kraj negde, jug Srbije? Pa naš, meni sve što ima veze sa jugom Srbije, meni dušu otopli. Tako da, baš se radujem što sam ovde, žao mi što nisam imala vremena da dođem ranije i da malo da ponovo prošetam, da obiđem ove kafane koje ja jako volim. Obožavam pirotske kafane i hranu generalno. Tako da, žao mi, ali sigurna sam da ću idući put ostaviti. Trebalo je da ostanem večeras, pa sam planirala sutra da ustanem, da idem negde da lepo doručkujem, da pojedem nešto kvalitetno, lepo, domaće. Ali, nažalost, moram noći da se vraćam, ali bit će prilike. Obavez. Ajde, neka bude prilika krajem januara, pa da se vidimo na sajmu pirotske peglane kobasice. Tu ćemo spojiti ovako vidi, sve. Teško si me natero. Dakle, dogovor je pao, ako to dozvole, obaveza. Obaveza je mnogo, Dragana, za tebe bilo tokom ove godine. Znam da si radila i u beogradskim, ali i u Niškom pozorištu i to i te kako velike uloge, možemo da kažemo. Ana Karenjina u Niškom pozorištu, pretpostavljam da je uloga po kojoj ćeš ti između ostalog pamtiti ovu godinu. Pa, zapravo Ana Karenjina je bila prošle godine, ne, pretprošle godine, prošle godine je bila neki to vole vruće. Već smo se zbog svega ovoga malo sa godinom. Da, ali verovo li ne, već je prošlo, brzo leti vreme. Tako da ovu godinu pamtim po neki to vole vruće, a pretprošlu godinu pamtim, evo ti, ja smo se potpuno izgubili, ja sam već u 2024. godine. Nekde nam se i ovo vreme poremetilo, više ne znamo koja je koja godina. Ne, definitivno ne. Tako da, Ana Karenjina jeste, prvo to je moja prva pozorišna, profesionalna uloga. I to jeste najveća ženska heroina i najveći ikada ženski lik napisan, što i Irfan Mensur ima običaj da kaže, to je ženski Hamlet. Velika, mislim, velika čast o tom i govoriti je verovatno i smešno kolika je čast izgovarati Tolstojeve rečenice i biti na tom zadatku i biti na tom putu. Ali, eto, kao što smo rekli, jug Srbije, ništa nije slučajno. Desi i da moja prva uloga bude baš na mom jugu. I onda pretpostavljam još veći izazov da se ostvari naredna uloga, a ta naredna u mjuziklu Neki to vole vruće, boga mi, broj rasprodatih karata i to što se karte rasprodaju svega nekoliko minuta svedoči o tome koliko je uspešan i ovaj mjuzikl. Pa, lepo je što si informisan tako o pozorištu, da. Da, stvarno, Neki to vole vruće je veliki problem. Ja ne mogu da nađem kartu kada žele da mi dođu prijatelji iz Beograda, ali pošto je to predstava je velika, nas je mnogo na sceni i teško je za putovati njome, ali dolaze ljudi, mi smo čak imali autobus iz Subotice, autobus iz Novog Sada, ljudi se tako iznajme autobus, dođu za Niš, pogledaju predstavu i vrate se kućama. I eto, ja ne mogu nikako prijateljima da ostavim kartu, iako mi saznamo i ranije, prosto to se rasproda brzinom svetlosti, ali lepo je što ljudi vole pozorište i što nekako, eto, ta nemila korona, mislim da je još više privukla ljude, da su ljudi zaželeli svega toga i da ih je privukla pozorištu. Jedna lepa slika iz oblasti kulture, iz naše države. Dragana, kada uhvatiš malo slobodnog vremena, kako voliš da ga provedeš najčešće? Ja ne znam što to znači, ali stvarno ne znam što to znači. Lepo je, divno je što se radi ovoliko, zaista jeste i stvarno, ja sam od onih glumaca ili umetnika, kako god, koji govori da stvarno mi nikad nismo ovoliko radili. I to je zaista za nas, za kulturu, divna stvar. Ali, s druge strane, taj manjak vremena koji imamo za naše, ajde, za sebe i nekako čovek uvek sebe stavi na neko poslednje mesto, ali za svoju porodicu, za prijatelje, za rodbinu, to je problem. Uvek fali, nama fali mnogo. Ali, ako me pitaš kako zamišljam svoj slobodni trenutak... Može to da bolje pitanje s obzirom na sve ovo.
Pa ja ga definitivno zamišljam u krugu svoje porodice. Oni mi jako nedostaju. Jako mi nedostaju i teško mi što ih ne viđam i što vidim mamu u letu. Ali eto, ja zamišljam tako. Je li to idealna slika tvoja za doček jedne nove godine? Ja sam kod majke 31.12. Dakle, večeras u Leskovcu. Večeras u Leskovcu. Ne, majka mi je u Beogradu. Da, vjerujem, kako sad Leskovac. Majka mi živi u Beogradu, zato je problem. Što onda ti jasno koliko nemamo vremena kada živim u istom gradu i ja nemam kada odem da je vidim. Jer kad se vratim sa predstave u 1-2 ujutru, ona spava, ja odem u 17:30 na snimanje, ona spava. Tako da se hvatamo na pauzi za ručak. Ima li mesta, prosto i prostora za tu novogodišnju euforiju koja sada svuda vlada za jednog glumca i glumicu koja toliko radi? Novogodišnja euforija nama kroz grad. Haos taj koji ljudi kupuju jelke pa mi proživljavamo s njima to tako. Evo, moram priznati da je ovo prva godina da ja nisam okitila svoju jelku. Ne da nisi htela? Ne, ja sam od onih ljudi kojima su praznici jako važni i koji voli novogodišnju euforiju, prazničnu euforiju i koja meni stvara toplinu doma. Upravo taj trenutak kićenja jelke, kupovine poklona dragim ljudima, pravljenja poklona dragim ljudima. I nažalost, to je prva godina da je moj stan neokićen. Ajde da kažemo da naredne budu isto tako radne, ali da bude i onih 5 minuta da ti možeš da priuštiš sebi ovakve radosti. Bić. Koje i svima nama odraslima pričinjava na kraju krajeva sve to zadovoljstvo. Šta bi poručila Piroćancima i svim našim gledalcima za narednu 2024. godinu? Pa definitivno da mi budete zdravi. Da mi budete zdravi, a mi ćemo i kroz naše uloge i kroz naš posao, ono što je do nas, činiti da budete srećni i da vas uveseljavamo i da vas nasmejemo. Samo mi vi budite zdravi i imajte vremena za sebe. Pomenuli smo na početku one pirotske kafane i muzike i praznici su dva nerazdvojna pojma, pa koju pesmu ti najviše voliš onako da učiš u kafani? To je kad me pitaju koju voliš kafansku pesmu, to mi je najteže moguće pitanje, bukvalno. Ja toliko volim, pritom ja gde god odem, nekako sam u svog oca, koji je bio glumac Leskovačkog pozorišta, provodila vreme sa njim po kafanama. Tako da ja i dan danas kada odem i poručim od tamburaša, pošto obožavam tamburaše, neku pesmu, uglavnom me pitaju dete koliko ti imaš godina. Zato što su to neke pesme koje mislim da više niko od moje generacije posebno ne poručuje. Ja mnogo volim pesmu Cuneta Gojkovića i Tome Zdravkovića, Molitva je za me. I moja omiljena pesma definitivno, ajde mogu da kažem da je svrstam u omiljene, je pesma Tome Zdravkovića, načula sam da je prva, verujem u to, možda i nije. Ja nemam prava ni na kakvu sreću. Eto, to je možda pesma koju ja volim da poručim kad sam u kafani. Znam da imaš i dosta prijatelja koji se bave javnim poslom, između ostalog i muzikom, i koliko je teško održati jedno prijateljstvo kada prosto svako ide negde svojim putem, ima svoje obaveze i sve manje vremena da se viđamo generalno. Pa teško je, stvarno je teško. Ja pretpostavljam da misliš na Milicu. Da, Milica. Milica i ja se ne vidimo, mi se vidimo godinu dana, dva puta i to su uglavnom naši rođendani, eventualno njen koncert, moja premijera, jer to prosto zaista se trudimo da ne propuštamo, da želimo da budemo podrška jedna drugoj u tim važnim datumima, ali ovako da mi sednemo, da porazgovaramo, da popijemo kafu. To je stvarno, kad je ona slobodna, ja nisam, kad sam ja slobodna, ona nije. Ali, nažalost, eto, ali ta, možda i ta korona nas je sve navikla da, eto, ti telefoni, ti video pozivi, ti nekako užasno izgovoriti ovo, ali da učine da s nekim imaš osjećaj kao da ga viđaš češće nego što zapravo to i jeste. To su one dobre strane, ali se za prava prijateljstva i ne znaju za vreme. Ne, bitno definitivno je, da. Ono što ja smatram da jeste najvažnije u bilo kom odnosu jeste što ja znam i sigurna sam da i ona zna da u svakom trenutku gdje god bili, što god da se dešava, možemo jedna na drugu da računamo. Mislim da je to zapravo jedino važno. Sad, koliko ste nekog videli,
Viđete i komšiju svaki dan, pa ne možete se oslaniti na njega. Važno je imati prijatelje, pogotovo u ovo današnje vreme. I eto, kroz ovaj primer smo objasnili koliko je značajna ova društvena vrednost negde da. I danas i uvek je bila. Hvala ti što si podelila i ovaj deo sa nama. I sada na kraju ovog razgovora dogovorili smo se na početku da ćemo se, nadamo se, videti na sajmu Pirotske peglane kobasice, kada je reč o pozorištu, gde ćemo te gledati u narednoj godini? Pa, definitivno nastavljamo sa kabareom koji je to, nadam se da ćemo doći ovde, ja makar nisam bila sa njima. Kabare Mike Damjanovića, čeznam da vam kažem, sa tom predstavom, boga mi, proputova smo celu Srbiju, evo, krenuli smo da se širimo, bili smo i do Hrvatske, Crne Gore, kabare, čeznam da vam kažem, u Beogradu smo stacionirani u ustanovi kulturi Vuka Karadžić, Samci i Samice, pozorište Slavija, Narodno pozorište Niš, Ana Karenjina, Neki to vole vruće. I u planu su dve nove predstave, jedna duo drama i jedna onako malo većeg tipa, ali to sve o tom potom još ne znam ništa da otkrivam. Dobro, pretpostavljam i neke serije, uloge u filmu. Tako je, biće, nastavljamo seriju. Sigurno do jula meseca Igra sudbine i bit će jedan novi projekat, ali to isto. To ćemo sačuvati za sljedeću sezonu. Za naredni razgovor. Da. Hvala ti mnogo na svim ovim informacijama i odgovorima i mnogo sreće u narednoj godini. Hvala takođe.